I to u svetoj zemlji. Otišla sam u svetu zemlju, međutim, muhamedanci mi se nisu baš mnogo obradovali. Ali ja sam uvek imala dovoljno novca. Platila sam najlepšu zemlju i gradnja hotela je počela. A onda se pročulo Evropom kako je jedan mali narod, srpski narod, da se digao protiv Otomanskog carstva. Zamislite, 1875. jedan mali narod protiv čitavog carstva. Pa naravno da sam morala se priključim tim divnim borcima. Preko Dubrovnika došla sam do Hercegovine. Pa sećate se, ja sam sama htela da dignem u vazduh tursko utvrđenje. Minirala sam mostove, navlačila turske patrole na smrtonosne zaprege.